Σοβαρό τουμπάκι μου κουφνί. Δάνα, στρέμα μου κόχο αν εφήρε. Κάσο το βάκι στρέμα. Πώ δεν λέτε. Βάκι κάνα, αλλά το βλέπει το βίντεο. Ρούζ, σαν να με είναι ούτε σε γιο και έδαν να τα πλέει τρε. Καλό εδώ.
A už to je dobro. Jeste kalorično, pršeno je. Dajem za pravo svima onima koji će nego dođe. Ali, brate, lepše nego knedle. I to kad se raseče, to je toliko sočno. Evo ga. Prelepo. Znači, bile su to apohovne šljive sa cimetom. Stavila sam malo i cimeta odozgo. Ja volim cimeta. Znači, svi vi koji ne volite cimeta, jednostavno nemojte da stavite. Videli ste kako sam napravila sam palačinke, znači gusto za palačinke, kašikom zahvatila šljivu zajedno sa testom od palačinke, malo posula ili uvaljala u prezle i pršila. Kako će ko se snaći, kako je kome to lakše, neko uradi. Možete sve to uraditi i bez prezli, znači možete napraviti jednostavno za palačinke, pa kao kad pravite jabuku u šlabriku. Ovo da budu šljivo šlafru, eto, nešto u tom smislu. Sve su, sve je to isto, samo su male nijanse. Eto, ja sam jednostavno tako želila da napravim, volim da mi krcka, znači da mi prezla pržena krcka pod zubima. E, zbog toga je išlo u prezle. To je moj predlog za lijep jedan slatkiš. Može šećer, ne mora, može biti i ovako malo, baš je prokiselo, pa baš je fantastično. Znači i vanilica od ozgo. E sad, uz to možete staviti i jednu kupu sladoleda. Znači možete ga i tako kombinovati kako god želite. Ljubim vas i volimo odavde do neba, do zvijezda i do našega Boga. Molim ti se, Bože, daj nam samo da budemo zdravi. Sve ćemo ostalo postići. To bi bilo sve, prijavljujte se, pišite bake na kanalu, nemojte samo pogledati i otići, javljajte se bar sa jednom rečenicom i kažem, prijavite se ništa, neko što zaista besplatno i sutra ćete ujutro znati koji je novi recept baka objavila. Hvala za današnje druženje, nadam se da vam se recept dao. Cmoka za sve. Da pukne. Ljubim vas, vaša baka.